dame i gospodo, stigao je dan 27. juli, veliki dan čišćenja Majdana i okoliša Majdana. Evo sada krećem po kontejner koji ćemo smestiti, u kome ćemo skupljati ovo smeće. Imali smo veliku podršku grada koji su dodali, znači, taj kontejner, dobili smo i džakove i rukavice, pa eto idem da to da pokupim, pa ćemo to izneti u 15:02 na Majdan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Jožef Kujundžić, došao sam po kontejner. Po kontejner? Jeste, i po džakovi i rukavice. Ja sam Saša, ja sam vozač. Aha, super. Evo, sad ćemo. Evo, molim vas, sad čekajte. Ovo ti je gore od kancelarije. Ok, znam. Ti džakovi i rukavice su... Evo ovdje kod mene, sad ću vam dati. Dobro. Evo, dobili smo podrška. Svaka čast. Dobili smo rukavice, fino. Dobili smo vreće za smeće. Sad ima vreće za smeće. Samo treba ruku da se popuni. Odlično. Evo, stiže nam kontejner, brale, svaka čast. Spremi se, Jožika, cepaj. Idemo na Majdan. Evo ga, naš kontejner ide za Majdan. Evo, stiže nas kontejnerčić, tu smo na Majdanu. Predivno je. Predivno vrijeme za skupljanje smeća. Nema vrućine, barem za sad. Malo je oblačno. Kontejnerčić mali. Biće odličan. Za ovu svrhu. Tu. Baš tu. Može, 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 može. Nikom neće smetat. Da, baš tako. Sponzori ove akcije: Gradska čistoća i zelenilo iz Subotice. Bravo.
kamion je Oša. Evo naš kontejnerčić. Pust. I onda ćemo vidjeti koliko ćemo fino to napuniti. Odlično. Već vidim tamo neko pobacao flaše od pive. Predivno jezero. Predivno jezero. Baš je jako lijepo. Nivo vode opada. Možda padne i neka kiša danas. Vidjet ćemo. Predivno. Ja isto imam svoj YouTube kanal, pa onda snimam i za taj YouTube kanal, ono sve što se tu dešava. A recite nam samo kako se vaša organizacija da kažem zove, ili vi ste grupa građana ili kako? Ne, čak nismo ni to. Ja sam napravio sam Facebook stranicu, Majdan Kelebija, Vojvodina Srbija. Tako se zove Facebook stranica. Kao neformalno, da. Da, bez ikakvih... Grupa građana jeste, ne? Da. Jer mene su oni pitali, jer rekao, neću vam tačno kazat za ove prethodne, znamo zelenilo, ali... Za slika. I pošto obožavam Majdan, i onda ljudi su se počeli priključivati toj stranici, i onda rekao, hajde da organizujemo, jer vidim da regularno neko skuplja. Jer i tamo je nestalo smeća gore i vidim da je sve u boljem stanju. I rekao, hajmo, pa kaže, hajde da bude još u julu. Rekao, hajde da bude 27. jul. Dvije nedelje unapred sam objavio, neki ljudi su javili da će doći. A dobro. I eto tako, tako je sve do toga došlo. Možete ovako stati? Može, predstavite nam ko ste i šta radite ovdje u koncertu. Dobar dan želim, zovem se Jožef Kujundžić. Jako često dolazim na Majdan. Trenutno sam nezaposlen, mislim, inače sam elektrotehničar po struci, iako se ne bavim time. Obožavam Majdan, napravio sam jednu Facebook stranicu koja se zove Majdan Kelebija Vojvodina Srbija i tu se okupljaju ljudi koji, eto, nalaze se na Facebooku, malo se barataju sa internetom i obožavaju Majdan. Glavno nam je zajedničko da svi obožavamo Majdan. I tako uvijek pratimo, slikam, napravim video sadržaj, da bude sve osvežena stranica, sva šta se dešava tu, uvijek ima puno interesantnih stvari. Dolaze stranci, dolaze ljudi sa konjima, dolaze klinci sa biciklama, dolaze neki sa kvadovima, motorima, uvijek nešto interesantno se dešava. Recimo nedavno, prije par mjeseci su izgradili gore u Šumarku drvene te stolove i klupe, ja se, mislim, želim da se zahvalim i tim, svim tim ljudima koji su učestvovali u tome. To je bila prva onako veća akcija, neka, možemo reći malo kao urbanizacija, ali nije to toliko urbanizacija, ovo je prirodno jezero i nek ostane tako, nek ne bude urbanizirano. Mnogi ljudi baš to vole na Majdanu, ali je predivna tačka. Svi koji dođu ovdje na Majdan kažu kako je to lepo i svaka čast što su to napravili i održava se, čisti se regularno okolo. Svaka čast. Malo neki put dođem tamo, neki put sa roditeljima sam, isto to jako je lijepo to što sad ima klupe i onako. Vidi se da se daje pažnja ovom mjestu, ne samo od onih ljudi koji regularno dolaze, jer mi znamo da je Majdan onako biser prirode, cijele okoline Subotice, jer ovakvu čistu vodu baš ne možemo svuda naći, da ima tako pijeska, da je dostupno, da se može sa decom doći. Ovo je savršeno mjesto, mislim. Šta se konkretno radi danas? Vidimo ovdje da ima više aktivista, koliko vas je i da li to neka neformalna grupa? Ovo je neformalna grupa, objavili smo ljudima da ako žele, mogu da učestvuju, da malo da se potrudimo, da očistimo okoliš Majdana, da skupimo smeće. Nismo nikakvo udruženje građana, nisam ništa prijavljivao, čisto sam rekao ljudima, ko želi, možete doći i pojavili su se. Tačno ne znam, vidim oko 5-6 ljudi je već došla i najvjerojatnije da će još nadolaziti od 2, ne znam sad koliko je tačno sati, rekli smo od 2 do pola 3 i onda da krenemo malo u akciju i da popravimo stanje koliko god je moguće. Otvoreni ste i za nove članove. Naravno, svakako, mislim, ja nisam ni neki kontrolor, to ko se pridružuje, ko se ne pridružuje,
jedino što se tiče tog Facebook kanala, znači teme su samo vezane za Majdan, znači nema nekih reklama, nekih drugih tema, bavimo se Majdanom, čistoćom, lepotom, cvećem, divljim životinjama koje dolaze. Tako da otprilike to je to, čekamo još ljude, ali vidim da niko ne čeka, već su krenuli i ljudi već skupljaju smeće, tako da svaka čast. Šta će biti sa tim odpadom koji stavljate u kontejner ili... Rekli su mi da mogu da se obratim gradskoj čistoći i zelenilu. Imao sam ogromnu podršku od grada i gradske čistoće i zelenila. Hoću da se zahvalim i njima. Odmah su odobrili, doneli su kontejner. Ja sam otišao, zajedno smo došli iz deponije. Tako da... Juže. Tako da imali smo tu lijepu podršku. Sve ćemo staviti u kontejner. Kontejner će ostati par dana ovdje. Moći se skupljati i sutra, recimo, neko dođe, znači nema, dok je kontejner tu, možemo to obaviti. Planiram, ja lično bih volio da ovo bude regularno. Jako bih volio. Ovdje je uvek predivno. Uvek je predivno i biti i družiti se sa ovim ljudima koji dolaze tu. Tako da jednom mjesečno, ako možemo to lako i nenaporno odraditi, eto, to je doprinos svakog čovjeka koji voli prirodu. Bez nekih velikih para, samo da se dođe tu i da se družimo i da bude lijepo, non stop da bude lijepo. Da ne bude, da postignemo period vremena kad više ne bude bilo smeća, bacano i svako da uživa u tome i da hvali ovo mjesto kako je sve čisto i lijepo i prirodno. I da tako i sačuva. I tako i da ostane, za dalje. Najlepše hvala, meni dosta ti želiš još nešto. Možemo, na koji način je čistoća podržala ovu akciju? Organizacija Čistoće i zelenilo je, da kažem, podržala tehnički i sa opremom građane koji su izjavili samo inicijativu da će prostor Majdana da se očisti na neki dobrovoljan način. Znači, efektivno sve prljavština ili što se našlo, što nije primereno ovom mestu, ljudi dobre volje su se organizovali i zatražili su pomoć od nas u nekom tehničkom smislu da ih pratimo. Mi smo naravno to obe ručke prihvatili. U opštem je interesu da jedan ovakav divan prostor bude čist, ne relativno čist, nego čist. Ne mogu da razumem recimo ljude koji su zaljubljenici u prirodu, a prema prirodi se ne ponašaju u skladu sa time. Ljudi koji dolaze ovdje uživaju u toj prirodi, ali su zaboravili na jedan mali detalj da bi tu prirodu, da bi tako i ostala, treba malo i sačuvati. Znači, to nije veliki teret ili veliki napor, samo malo svoje smeće da svako ono što je doneo vrati nazad tamo i odloži ga na mesto koje je primereno tome. Da li je čistoća spremna da podrži i druge slične akcije na drugim lokacijama? Naravno, čistoća je spremna na bilo koje mesto da reaguje pozitivno na sve akcije koje su u očuvanju naše okoline, znači bilo kojeg dela grada, ne samo Majdana, nego i bilo kojih delova koje treba urediti. I do sada smo mi izlazili u susret svim organizacijama, da li nedruštvenim, da li grupom građana, na bilo koji način, zato postoje i naše neki programi koji su sa tim istim smislom napravljeni, baš zbog toga da održimo neki nivo čistoće u ovom gradu. Odlično. Da, nego što želim. Da. I često dolazimo ovdje da pokupimo smeće i da ne samo da pokupimo, da prošetamo, da smo tu, ali kad god dođemo, znači uvijek smo radili. I to će da kažem da ima vrednost da čovjek da stane, da počne raditi, jer vidjeli smo ne jedan put da su i drugi ljudi počeli. Znači kako smo mi dolazili i vidi, znači to je istina, znači više puta smo to vidjeli, da onda onako, i tko da se onda seti, i ono pa, ja bi, da, tako nešto, teo sam da kažem, da, tko da se onda dođe sve, pa i...
I onda, ako se ne... Još i onda ispred njih, znači, odem i onako... Vidim da im je sramota, znaš. Da, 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 da. Treba da mu je, ako je dobro, pitali u kesi, vrati u kesi i kraj. Pitali smo je više puta, to vi onako od sebe... On, sam pa, da, da, da. Da, rekao, da, rekao zato, rekao se, pa rekao, priroda naša je, rekao. Tako je. To, tako rekao, je. Bi ove ostale i kad moj unuk da vidi, imam ćerka mi i sin vidi, ali vole bi i unuk. I ako se ne pridružiš, ali bar nećeš više baciti. Pa to je bitno. Da, da. Ima to veliku. Bar ćeš da, da. O tome da, da miškaš. Pa to je bitno. Da, a tako. Sad da ćeš da se priključiš, pa podići. Sad samo kako smo sad počeli i kako je kontener tamo, mi smo došli prvi, ja mislim, već puno ljudi odavde, znači ne, nema smeća. Pa svako je po sebi. Trude se, trude se, trude se. Znači, stvarno bi bilo im... A kažem, kad nema ljudi, kad nema kupača, onda smo mi tu Ostavio sam fogun gerebi, jesne. Lopat me gerebi, evo. Az üveget, az csak ide a plasztikába, ne? Azt ne tegyétek a nájlon zacskóba. De hogy nem, vele fog. A fődet azt annyira ne kaparjad, inkább a Eva a kaparó... A kaparókával kaparjad, mert a fődet azt nem akarjad. Azért hoztam a kaparókát. Csak a... az üveg. József Kujundzsicnak hívnak, van egy oldalunk, hogy Majdán Kelebia, Vojvodina, Szerbia. Ide összejönnek azok az emberek, akik megtalálják az interneten, és akik nagyon szeretik a Majdánt. Én személy szerint nagyon régóta járok ide, sokan vagyunk, akik régóta járunk ki, imádjuk a Majdán, gyönyörű természeti környezet, egy nagyon tiszta tó, és nem sok minden lett rajta megváltoztatva, hál' Istennek. Az ötlet, hogy takarítsuk, az általában állandóan itt van. 2013-ban csináltam egy ilyen magántúrát, ahol én neki kezdtem, kijött 5 média, utána senki nem jött ki, de nem volt gond, mert én személy szerint imádom a Majdánt, és szeretném, hogyha állandóan tiszta volna. Nem volna semmi se szétdobálva. Most már az utóbbi években gyakran látom, sok ember takarít. Tehát nem akarom magamat kihúzni, nagyon sok ember takarít, sok csoport is kijön. Úgyhogy nagyon kellemesen meglepődtem már több alkalommal. A nagyját a szemétnek az emberek összeszedik. Jönnek ki speciálisan csoportok, sajnos nem mindenkiben nőtt meg a tudat, hogy nem kellene eldobni, akkor nem kellene szedni. De hál' Istennek talán csökkenő félben vannak azok, akik dobálják, és állandóan nő az embereknek a csoportja, akik összeszedik, akik tudatában van, hogy ez egy természet, hogy nem kellene a természetet bepiszkolni, hogy minél szebb legyen, és hogyha bárki eljön külföldi is, hazai turista, hogy akkor élvezni tudja ezt a gyönyörű környezetet. Mennyi szemetet szedtek össze, és hányan vettek részt az akcióban?
Jelenleg on 10 ember jött el. A Gradska Csisztotya Szabadkán támogatta az akciót, rögtön ráálltak. Ma reggel ki lett hozva a konténer, amiben gyűjtjük a szemetet. Most már körülbelül egy harmada tele lett, úgyhogy talán a nap végéig szeretném, hogyha megtöltenénk teljesen. Jó, ennyi szerintem állom. Oké. Okay. Jó. Malo šuta. Dobri drugari su došli, pomoći nam. Cigle, to su veoma neophodne, cigle su jako neophodne tu. Jo. Evo, tu smo se okupili, pravi ljudi koji su pomogli, skupili, svaka čast, hvala svima. Želim vam sve najbolje, da vas ponude sa pićem, sa jelom. Ja, nažalost, ne mogu, mislim, možete me kriviti zbog toga. Hvala lijepo, vidimo se u životu, daj Bože da smo u odličnom zdravlju i da se možemo se fino počastiti jedan drugog. Evo, dame i gospodo, znači pola pun kontejner, to je rezultat današnjeg skupljanja smeća. Otprilike 12 ljudi je došlo i odradili su lijepo, pomogli mnogo i Gradska Čistića, izašli malo mediji, odradili smo. No, kontejner će ostati par dana, pa ćemo produžiti. Možda za mjesec dana ponovo još jedan put.